Gospodine Kuzmanoviću, na osnovama dobre igre protiv veoma dobre ekipe Radničkog i Svilajnca tokom ove nedelje, rekao bih, radilo se možda čak i sa mnogo više entuzijazma. Dolazi meč koji je jako bitan u onom rezultatskom smislu, jer videli smo Car Konstantin prošle nedelje, smo gledali i prema opštoj oceni to je prilika da se osvoje bodovi na gostovanju koji mnogo znači. U sve to vratila su i tri igrača sa Islanda, tako da rekao bih da je kapacitet skoro pun. Pa jeste, vratila su se tri igrača sa Islanda, od njih trojice, dvojica su u stanju u kome bi trebali da budu da bi igrali. Darko Vidanović je došao sa nekom povredom zadnje lože, tako neće možda da računamo. Danas Mitić Petar i Tolić Filip žale se na prehladu, tako da neće trenirati. Vidjet ćemo kako se to razvijati. Neki igrači se nam otišli na fakultete, govorimo o mlađim igračima, tako da nećemo možda računamo na njih. Pa u suštini skupljamo se i pokušavamo da skupimo to i ono što se nešto i otpada. Bodovi sa strane su nam apsolutno potrebni, ne može se samo na pobedama na kući bazirati sezona za neke veće ciljeve. Lepa prilika da već u nedelju protiv Car Konstantina pokažemo da možemo da igramo na rezultat i na strani, ja se to ponadam. Činit ćemo sve da motivišemo igrače u tom pravcu, nadam se da ćemo osvojiti tri boda. Vi znate niške prilike, znate prilike u Car Konstantinu, znate ekipu i njima je Blagojević došao sa Islanda. Informacije ste prikupili? Pa sveo bi to samo na jednu rečenicu, da sve od nas zavisi. Mislim da mi smo ti koji treba da postavljamo pitanje i dajemo odgovore na njih. Mi smo ti koji ako pokažemo deo onoga što smo pokazali, ajde kažemo to drugo po vreme, ja bih bio zadovoljan da pokažemo i ono što smo pokazali u toku cele utakmice, mislim da rezultat ne bi dolazio u pitanje. Ali opet kažemo, treba da prelomimo, ovo je treće gostovanje ove sezone, na prethodna dva smo se vratili praznih ruku, moramo početi negde da uzimamo bodove. Imate kompletan, rekao sam na početku, pogon. Cvetković je odležao onu kaznu, crveni karton zbog dva žuta kartona. Svi su ovde. Jedini problem je to što ste tanki, tako kažem, s bonus igračima. Vi ste hteli Petrova i Todorovića, međutim, nećete ih imati do nedelje jer su na ekskurziji. Ne znam da li ćete koristiti možda eventualno još neko iz podmatka, s obzirom da podmatak u nedelju ne igra. Pa, to je sad jedan problem koji se otvorio, kažem, možda i od početka sezone. Pokušaj je bio na neka dva fronta da guramo istim intenzitetom i interes je da to bude. Nažalost, mi nismo donosili odluke da su potrebna tri bonus igrača u prvom timu. Mi smo jednog doveli iz Niša da nam popuni to, da ne bi slabili na neki način omladinsku tu ekipu. Međutim, evo sad smo došli u situaciju da moramo nekog uzeti, znači jer tri su potrebna, mi u ovom trenutku imamo dva. Da ne računajući na formu tih igrača i na bilo šta. Tako da do sada smo pokušali da dovedemo par igrača na naše neke utakmice ili treninge, nismo uspevali u tome, nailazili smo na neki otpor, meni vrlo nejasan, stavlja nas u situaciju da improvizujemo u prvoj ekipi, tako da nije u skladu sa ambicijama koje klub ima. Prosto mi smo jedan klub, interes je da ti igrači sutra igraju i da se bave fudbalom. Gde će bolju afirmaciju da steknu nego kroz seniorsku ekipu, jer to je cilj njihovog školovanja.
tu su neke, po meni, lončići pomešani i prosto svima nama koji radimo sa prvom ekipom predstavlja problem. Mi se borimo evo već 6 kola, koliko je to 2 meseca sa tim, međutim evo sada i fizički dolazim u situaciju da prosto ćemo ispasti smešni u ovoj fudbalskoj ligi, da idemo na utakmice, da idemo sa igračem manje, faktički u protokol. Znači, ako bi trebalo da uzmete od ovoga, koga bi možda s obzirom na konfiguraciju tima tražili, jer oni ne igraju ovog vikenda, a samo ću da dodam svoj stav da je ovo ipak stvar politike kluba i da se to na nivou upravnog odbora kluba treba da reši, pa očekujemo da će se rešiti. Razmišljate o nekome od imena? Mi smo danas razgovarali sa čelnicima, mi samo do sada još nismo 4 igrača zvali, sve smo zvali i svi su nas na neki način, da kažem, odbili. Bojkotovali na ovaj ili na onaj način. Ostala su samo 4 igrača koje nismo zvali. Da li ima potrebe da pokušavamo i tu? Pa ne znam šta vam kažem, znači, na kraju došli smo do toga, pošaljite nam bilo koga. Dobro, ne morate me kažete, nadam se da ćete rukovodstvo kluba rešiti. Hvala vam lepo. Hvala vam.